Druže Parnatović, ja sam malo pre gospodin Tošiću postavio pitanje koje se tiče više vas, ali ću prvo konstatovati ono da je sve do ljudi. Vi i Vladica Tošić ste promenili fudbal u Pirotskom okrugu, ja bih rekao, unapredili i svakim danom ima i sve više klubova i interesovanje sve veće i grad je tu dosta toga učinio. I ovaj turnir ide u prilog tome. Pa znate šta, ja ne bih o sebi pričao sad, mislim da to je tema za druge ljude, ne za mene. Ja sam predsjednik okružnog fudbalskog saveza već godinu dana. Član sam izvršnog odbora RIS-a i moram da kažem, da ne budem suviše ni skroman, da smo već prepoznatljivi, da se zna ko smo, ko je Pirot više. Čak smo dobili plus dva delegata za skupštinu RIS-a, to nikada nije bilo četiri. Nikada nije bilo, sad imamo četiri i to znači samo da nas ljudi poštuju i da samo tako treba da nastavimo sve u interesu fudbala ovdje u Pirotu. Iskreno kažem da zaista do sada nije bilo tako i sve čestitke, moram da bude malo i grub. Ranije su neki vaši prethodnici radili više za sebe, za svoj prolaz ka Fudbalskom savezu, a manje za pirotski fudbal. Ali to je njihova stvar. Ja ne bih to da komentarišem. Ne, to sam ja rekao, vi ne morate. Ono što želim da vas pitam, u Pirotskom, u našem delu, ima najviše klubova. Hoćete li pokušati da probudite sela u ostalim opštinama? To bi bio veliki uspeh takođe. Apsolutno, to je jedan od zadataka naš. Ja moram da kažem da ćemo mi, da smo juče na izvršnom odboru našem okružnom fudbalskom savezu doneli odluku da svakom klubu okružna liga uplatimo po 10.000 dinara, što to nikad nije bilo do sada. Te pare smo dobili od RIS-a, znači od Republike, i nemamo potrebe da ih držimo kod nas na računu, a klubovima je to i tekako potrebno. Mi ćemo se potruditi da u saradnji sa savezima iz Babušice, Bele Palanke, imamo odličnu saradnju. Sa njima da napravimo, da animiramo te ljude i tim gradovima, da pokušamo da stvorimo što više klubova. Naprimjer, da Babušice nema samo jedan klub, da ima više. Dimitrovgrad ima i Željušu, ali Bela Palanka ima samo jedan klub, da nas ima što više. Mi smo uspeli dva kluba zadnjih 3 mjeseca da se registrujemo, piče se već u našoj opštinskoj ligi. Očekujem da na jesen tamo još klub 2 dođe, tako da već mi se množimo i što više ljudi se bave sportom, to je dobro i za društvo, i za sredinu, i za državu koju živimo, normalno. Imam još mnogo pitanja za vas, dok traje turnir ćemo razgovarati, čekaju da počne prva utakmica. Mnogo vam hvala i sve čestitke za organizaciju ovog turnira. Mislim da će ovaj turnir prerasti u tradicionalni turnir, ali verovatno neće biti u martu mjesecu, će biti kao novogodišnji turnir ili će biti u januaru, vidjet ćemo, ali ovo mora da opstane. U Pirotu se igrao fudbal, igraće se fudbal i sad i posle nas i normalno tako treba da bude. Mnogo vam hvala. Hvala i vama.